Ja, što si ušao, lepo se na telefon. Nisam ja ušao. Neko je? Ne znam ja ko je ušao, ja sam rekao vaša, nisam ni ušao. Nemoj joj pričaš ti. Nemoj joj pričaš. Nemoj da si učin dolazio. Ne, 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 izvini, molim te. Ne, ne možeš ti ući u dvorište. Ne možeš ti ovdje ući uopšte. Nemaš ti potrebe da dolaziš u vam. A ja, a koliko si puta spavao kod nas? A? Ja. Koliko si puta spavao? Koliko si... Ja, a gdje... Čuješ? A gdje je moje odelo što si odno? Kako odelo? Ono radno odelo. Ono... Šta kući? Kako kući? Nemo da mi pričaš, urzak to si? Čuti vam priča. Kad donese sve što si uzo i što si koristio u kuću, evo na to izračunaj, koliko si danas spavao, sve izračunaj. A ja sam tebi kažu, ja sam tebi kažu. Ja sam tebi kazao, kad si ukrao telefon, čuj. Ne možem, ja i ti. Ja sam tebi ne, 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 izvini, molim te. Pravi, čuješ, prvo u kući praviš problema. Prvo u kući moje praviš problema. Pa idi pa uzmi. Pa idi pa uzmi. Pa i vodi ga odmah. Aha. Slušaj ti kažem ja. Ja ne ponavljam ni jedan puta više. Ti, čuješ, ti se okani. Miše i Marka, slušaj, ti se okani, Miše i Marka. Čekaj, koliko si puta vačario ovaj na posao? A? Ti, bi tamo jedna bezobrazna. Šta nije? Pazi, ja pričam gluposti. Če ona da ti kažu oči? A? Ispred svog oca i majke, ispred svoga ocima da ti kažu. Kako te nisam? E pa da vidiš. Ajde, dođi, ne dođi tvoj otac i idemo kod mene kući i da lepo se ispričaš šta si radio s njome sve. Kaj nije sramota, bit tango jedan, čuti bre. Baba može da mu bude. Može majka da ti bude. Može majka da ti bude, a ti tako s njima da radiš. A, da. Da, ona će ti kažu u oči, ispred tog oca. E da vidiš. Kako te nije bio stid? Ne, nije. Ja, niko... Bude ker nesto? Kad je bude ker nesto, zovem policiju. Nesto ne ti. Ne možeš ti, ne možeš ti sa mnom da pričaš, zato što si bitanga. Zato što si ti bitanga. Aj, jaj. A ti dođeš ovdje, ko nam šta radiš, ajde. Vatak mi ženom kaže. To nije sramota. A tamo se kući praviš... Mogu. Nemoj da mi pričaš mnogo i prekini. Hvatao si neposlovu. Nemoj da stvađeš. Ja sam tebi kazao. Sve lepo sam ti ispričao. Nemoj da jedeš govno i da jedeš. Ja kad bi pojao, ja bi tebe pojao. Mnogo smrdiš. Ma marš bre. Marš bre, da ti ne vidim očima. Bitango, ja vam poslovu vatao s dupe. Vatač, ovaj posao, kako ti nije sramota? Pa recimo da si sa kurac jedem za usta vrta. Da hoćeš ti. Pazi se! Ja ti nisam Marko i Miša. Pukaj vrata Mara se.
Može da mi ga popušiš. I tako, ja. Pristaješ, a? Ja da se takvi boji noći, da sam se bupračko i... Od, dođi. Dođi, bato. E! Što spavali, ali ti nema, kad u kraju pobjegnu u njivi i u bašte tuži... E, a kako si? Kako si mogao ovaj posao da vataš, kaže mi? Ma vaša bre manjiga vas ova jednoga. Ne bi čovjek lago, ne bi lago. Ova posla ostala trudna, jevi ga. Ostala sa iza morda. Ti si otac. Otac. Kako ti se digao, majko ti je. A makar puši je, nema zube. A makar pušio. Da digne, da digne mrtvaka, e! Ubit će te djel koji bok te jebo! Možda prta samo ovce i krale, pa jedan... E, a ne mogu da verem, kondomi 300 dinara, makar si mogu kondom da staviš! Čuješ! Čuješ, Mađari! Ja šta pojaš nešto pored sebe imam, sad moj djelko reći! Znaš? Pazi se ti te kako to kjera, ako budeš došli po... Slikaj da je pustim preko Vibera da vidim Anđelko, e! Mani se da me. Vidje, Turića, Turi, Kore, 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 A to ti je ovaj posao dava času, e, pa ti sad stretan sve, evi ga! E, ne bi ova posla lagala, to je zajebalo. Kako si? Oći do koška. A ne znam kako si mogao samo, evo. Aj, dobro, bani se. Znaš? A? Ja imam pravu ženku po recepti. Dovedi kod Anđelka. Dovedi ti kod Anđelka. Da vrati sad, pošto... Da Anđelko vrati remaš, ajde. E, onda zna kaka je! Onda zna kaka je! Stari je dobro sa neka! Znači, ovo je ima ovo... Znači, ima ovo tijelka. Stara. Izgasi. Ne može se... Ne može ni biti, a kamo da imaš? Oće, Džeko je tuča. A ona sad? Upugnem dva samara, sve ne dole, kao majka. A kako si mogao, ne mogu da verim, ne? A? Da puknem u dva samara, misli će Bog u tosu paket odmah direkt. Gde se uplaši, zašto napad? Evo, ja mu se treso, kaže. Da treso se i meni jedno i drugo, ne? Moje veće mi je jebo. Pazi se. Preti opasno. Preti ti opasno je. A? Ma nisam kažem ovo, ljudi, ne kažem tebi. Dobro, pazi se, jebiga. Ako je taj još starija, pazi ti da te dugo ne bi nauče, jebiga. Neće ti valjati. Je, čujem, znaš ko je još ti upalio? Ko? Ilija, onaj, iz Kibaca što je radio kod nas u selu. Koga je palio, piti? Koga je palio? To je pošao. Ko je Ilija? Onaj, iz Butali. A čekaj, i ti si upalio? Sa šeširom, sa šeširom. Mršaj, mršaj, čukra. Znači, roknu si je, ne mogu da verujem je. Pa to. Pa to. Ono što je bio gradeš. Ono je mršaj, ono što je čukra je urošao. A, boga ti, poljubim. Prošle godine. Kako si mogao samo je? Mršaj mi ja budalo. A mora da je bio pijan. Da si bio pijan makar. Pa ono je bio pijan, pa je palio. Ej, nemoj da ga zavedaš, ubit ćete Anđelku. A kako da ne? Pazi se. Idem ja sad, mokrem ja broj da dođi privod, pomeri idem do tori kjelta. Pa bicikli? Da, bicikli kjelta.
Слушай.